Nastavljamo naš jutarnji program. Na Skype liniji ovoga jutra sa nama ambasador Republike Srbije u Izraelu, gospodin Milutin Stanojević. Dobro jutro, ambasadore. Dobar dan. Dobro jutro. Dobro jutro. Veliki pozdrav ste im u studiju i svi vašim gledocima. Hvala najlepše. Evo... Izrael se suprotstavljao raznim opasnostima, terorizmu. Stalno je bio u strahu da će nešto eksplodirati, da će novi rat povesti protiv njega. Kako se Izrael ponaša u borbi protiv koronavirusa? Pa to je nešto, gospodine Mariću, što vi i ja verovatno dobro znamo. Mi se sećamo tih perioda opšte narodne odbrane i društvene samozaštite, kada je čitavo društvo bilo angažovano na određenim zadacima odbrane. U ovom slučaju izraelski svi sistemi reagovali su veoma brzo, pravovremeno, i čitav narod, sve institucije na svim nivoima i u lokalu i u centru reagovali su vrlo brzo na samu pojavu korone. Izrael se među prvim u svetu zatvorio. To je zemlja od 9 miliona ljudi. Ima određene specifičnosti, neke stvari koje veoma pozitivno utiču da sprovodi mere koje su veoma važne. Naprimer, nije bio problem da se zatvori s obzirom da nema tranzita, da nije tranzitna zemlja. Od diplomatskih odnosa Izrael u okruženju ima odnose samo s Egiptom i Jordanom. On je de facto zatvorena zemlja. Zato se i među prvim u svetu zatvorio. Što se tiče mera, od samog početka te mere koje primenjuju su vezane za restrikciju kretanja, sliče merama koje se primenjuju širom sveta, znači restrikcija kretanja, restrikcija kontakta, održavanje socijalne distance, održavanje higijene, posebno higijene ruke, i vrlo važno, ono što je preporuka ovdašnjih institucija, da se održava rad samo vitalnih grana, vitalnih industrija, kompanija i firmi. Te mere su postepeno prilagođavane razvoju situacije. Od 19. marta uvedeno je vanredno stanje i u zavisnosti od konkretnih datuma, na primer Pesaha koji je bio od 8. do 14. aprila, a sada Ramadan koji je od 23. do 23. maja, oni se prilagođavaju, uvode još rigidnije i striktnije mere. Suština je da je dozvoljeno kretanje, ali samo na svež vazduh do 100 metara od kuće. Dozvoljeno je samo za nužne nabavke do prodavnice ili do apoteke, i napravljena je spisak firmi i kompanija koje su dužne da rade. Veći deo ne radi, a na onim mestima gde je i dalje zadržan posao i radna aktivnost, maksimalan broj radnika je do 30%. Sve javne institucije poput parkova, plaža, kafića, pijaca, šoping molova su zatvorene i neće biti otvorene skorije vreme. A kakve su vaše informacije i šta je ono što se kod vas govori, s tim da za vakcinu za koronu pravi 9 zemalja, među njima je i Izrael? Da li se pominje nešto o tome i koliko, šta se može očekivati? Jeste, Izrael je dobro reagovao zahvaljujući upravo jako razvijenom zdravstvu. To zdravstvo je angažovano instituti ovdašnji pri Tel Avivskom univerzitetu ili Weizmannov institut. I mnogi drugi intenzivni. Ono što je u ovom momentu značajno i treba imati u vidu, da još nisu počeli testovi na ljudima, još nije dobijena dozvola, i da se predviđa da bar 12 do 18 meseci neće biti u mogućnosti da razviju nešto što bi odgovaralo ispravnoj vakcini. Znači, prognoze nisu optimističke. Međutim, ono što je bitno, evo sad ću vam dati neke od cifara koje su važne da bi se razumelo na način na koji je Izrael reagovao. To je zemlja od 9 miliona ljudi sa vrlo različitim socijalnim slojevima. Preminulo je 193 lica u ovom momentu. Vrše oko 10.000 testova dnevno. Juče su izvršili 13.000 testova.
Ukupno, ja mislim, nije iznad tačan podatak, oko 200-250.000 testova je izvršeno do sada. Medicinski sistem vrlo brzo reagovao i prevazišao početne probleme s obzirom da ni Izrael kao i ni mnoge druge zemlje nisu imale sva potrebna sredstva, morali su da idu uvoz iz inostranstva i za to su angažovali Mosad i najvažnije instituciju zemlji, što faktički ukazuje na ozbiljnost kojim su pristupili u borbi protiv korone i činjenici da to tretiraju gotovo kao ratno stanje. Ono što se sada razmatra, svakako relaksacija tih mera i balans između neophodnosti da se održava zdravstvo u zemlji. Zdravstvo i sve institucije za sada pokazuju relativno dobar odgovor, a da se postepeno uvodi ekonomija ponovo kako bi zemlja stala na noge. U ovom momentu 25% ljudi je nezaposleno, sa 4,6 na 25%, što je možda najveći procenat u istoriji Izraela, što svakako nameće potrebu da se brzo odgovori. Jedan od odgovora je bilo relociranje sredstava budžeta, oko 20 milijardi dolara je izdvojeno za te svrhe. Najviše je podrška nezaposlenima i ljudima koji su socijalno ugroženi. Da li se i kod vas vidi neko svetlo na kraju tunela? Koje su prognoze? Da li se može očekivati da će doći kraj ovoj situaciji? Prognoze su umereno optimistične. Vidi se svetlo na kraju tunela. Postoje različiti scenari. Jedan od scenarija je da se prvo otvore škole. I to ne sve, nego predškolske ustanove i mlađi razredi, kako bi se oslobodilo otprilike pola miliona ljudi koji sad trenutno ne radi, čuvajući decu. Znači, to bi moglo da se desi već narednih nedelja. Takođe, posebno su pogođena mala i srednja preduzeća. Razmatra se postepeno otvaranje prodavnica. Već su otvorene, pored prodavnice hrane i apoteke, došlo je prethodnih dana do otvaranja prodavnica tehničke robe, kućnih potrepština, svih onih prodavnica koje nisu u šoping molovima. Šoping molovi će ostati zatvoreni. Školska nastava najverovatnije će ići tokom leta, ali planiraju da to ne bude udar na decu, da se fokusira na socijalni povratak u život, a ne na težinu nastave samo po sebi. Naravno, pokušava se svo vreme izbeći drugi talas sa otvaranjem ekonomije, ali je procena da Izrael sa sadašnjim stanjem zdravstva može da odgovori na eventualno povećanje do koga bi došlo ukoliko dođe do ekonomskog otvaranja. Svakako će ići postepeno. Međutim, kriza po ovdašnjim prognozama neće tako brzo da se okonči. Hvala vam najlepše. Hvala najlepše na uključenju i na svim informacijama, ali zaista iz dana u dan shvatamo da je svugde u svetu situacija manje više ista i da moramo samo biti optimistični i polako da se vraćamo u normalu. Čuvajte se, ostanite zdravo, bit ćemo na vezi. Hvala. Čuvajte se vi, sve najbolje, veliki pozdrav. Doviđenja, doviđenja.